Kada su propustili šansu da se prošle godine plasiraju na evropsko prvenstvo, navijači su izgubili veru u fudbalsku reprezentaciju Srbije. Ipak, dolaskom Dragana Stojkovića Piksija na mesto selektora, čini se da je reprezentacija dobila onu potrebnu nit koja će sve povezati i usmeriti u smeru uspeha. Upravo veliki uspeh postignut je i sinoć. Reprezentacija Srbije pobedila je velesilu Portugal, i to na njihovom terenu u Lisabonu. Aleksandar Mitrović gol za pobedu dao je u 90. minutu, čime je Srbija izborila direktan plasman na svetsko prvenstvo u fudbalu koje će naredne godine biti održano u Katru. Oduševljenje, entuzijazam i novu razbuktalu nadu da će Srbija postati velesila u fudbalu, danas su sa nama podelili i Aranđelovčani. Kakav je vaš utisak sada kada smo se plasirali na svetsko prvenstvo? Šta da pričam, pa za naciju nešto najlepše što može. Mi smo ipak fudbalska nacija i stvarno je mnogo im hvala. Stvarno šta se to desilo i šta je to Piksi uneo u reprezentaciju? Pa smo juče i pored toga što smo gubili od početka utakmice, smogli snage i na kraju, kao i u košarci nekada u posljednjim sekundama. Uneo taj pobednički duh. Nema, dok sudija ne svira kraj, nema kraja utakmice. To je takav je bio kao fudbaler, takav je to uneo. Znači, samo je trebao da ih postavi kao šahovske figure, svako na svoj dio terena i onda rezultat neće da izostane. Je li ovo vratilo veru u reprezentaciju? Pa jeste, ja se nadam, samo mogu bolje da budu. Ovo je stvarno uspeh, jednu Portugaliju pobediti na domaćem terenu, to je stvarno, ni jače naše reprezentacije, kad su imale veće uspehe, nisu uspevali da pobede, a nekmo li se. Verujete li da je Piksi doneo sada neku novu snagu? Ne bi to. Ja sam isto fudbaler, igrao sam fudbal, trener ne igra veliku ulogu. Ako se igrači na terenu ne dogovore kako treba i ne slože, ne uklope, ništa trener ne može da reši. A šta se sada onda to dogodilo? Kažete, niste gledali utakmicu, ali da li su sada bili povezaniji kada smo uspeli da preokrenemo rezultat? U svakom slučaju, jer sve zavisi od mentaliteta fudbalera. Na našu nesreću, mogu da to priznam, što često imamo fudbalere koji igraju na stranstvu. Oni dobiju naređenje da se ne vrate povređeni. Znači, ne daju uvek sve od sebe. Ali to je naša mana, što mi jednostavno nismo ponosni da igramo za svoju reprezentaciju. To ne bi smeli da prihvate od stranih klubova. Ali tako se dešava. Nekada imaju stvarno volju da odigraju, da iznenade sve. Sve, mislim, mislioce, međutim, ne možemo da, u tome ne može da bude nikada nešto identično, da se zahteva od njih. Jeste li vi verovali pre ove utakmice da možemo da pobedimo Portugal i to na njihovom domaćem terenu? Mogu, da, verovao sam zato što mi malo igramo sličan fudbal, u stvari nivo nam je sličan, međutim sve zavisi, kažemo, od sa igračima koji treba da se uklope, pošto svi igru u stranim klubovima nisu baš tako ni povezani. Ali, kažem, to su sve fudbaleri koji imaju iskustva, ali iskustvo nije dovoljno. Potrebna je taktika da se oni povežu, a zato je potrebno i treniranje da se par puta igra, da se pripreme, da se uklope. Toga za to vremena nema. Zato što sada stalno imamo utakmice po Evropi i šta da radimo. Tako je stanje. Utisci posle plasmana fudbalera na svetsko prvenstvo. Dobre, braćo, bravo! Znači, mnogo znači to našem narodu. Evo, jutro sam se probudio srećan, zaspo sinoć ko beba. Eto, šta da kažem, srećan sam kao i cela nacija. Šta se to dogodilo, pa je reprezentacija sada, svi kažu, složnija, ujedinila se nekako, uspeli su i da preokrenu? Pa, ajde kažemo da je možda faktor konačno Piksi Stojković, ne znam, menjali smo trenere, znati sami koliko puta mesečno ono nije išlo, možda eto taj Piksi faktor koji je vratio to nešto u srpski fudbal. Ja, kažu sada za Piksija, upravo to je neka stara generacija, oni su imali disciplinu, sve. I kao što si ti rekao, bili su tu i Siniša Mihajlović, sećamo se i Dejana Savićevića. Šta će Piksi to doneti i šta će im on nekako uliti? Da li je to i do ovih mladih igrača na kojima možda može da se radi sa te psihološke strane? Pa da, mislim da je onako uneo mi je neko samopouzdanje u igru, vidi se i vidim juče ubacio je Živkovića, vraća te mlađe igrače koji treba da forsiramo sa naravno Dušanom Tadićem, iskusnim i Mitrovićem, to se lepo sklopilo, tako da ja verujem u Piksija i idemo u Katar na prvo mesto. Jel da je bio onaj osjećaj u 90. minutu i gol za preokret? Pa ja ne bih sad pred kamerama da opišem, to je baš bilo burno.
baš sam bio srećan, tako da, eto. Očekivanja pred sledeću godinu? Pa neću, ništa tada očekujem, eto, nadam se da će biti dobro sledeće godine, eto, meni ovo dovoljno što smo otišli pa tamo da pokažemo zube, da vidimo ko i šta je Srbija, da pokažemo. Ste li pratili fudbal sinoć? Nisam jer nemam S kanal i zato nisam, inače bih pratio. A kažite mi utiske vaše što smo prošli na svetsku prvenstvo. To je odlično, to je nešto odlično. Odavno bilo lepše što se tiče fudbala, odavno nismo imali ljepšu vijest, ali eto. Je li Dragan Stojković vratio sada veru u našu reprezentaciju? Pa kako je počeo, nadamo se vrlo dobrim rezultatima. Ne možemo, nećemo biti prvaci svijeta, ali bit će dobri rezultat. Jesam. Kako su bila očekivanja pre, a kakvi utisci sada? Očekivanja su bila da ćemo da prođemo, a sad smo prošli, tako da su se očekivanja ispunila. Odakle tolika vera u reprezentaciju? Pa zato što smo Srbija i jednostavno možemo sve, i kad se očekuje i kad se ne očekuje, opet mi pokažemo da je moguće, to je to. Šta je to Piksi uneo u reprezentaciju? Je li on povećao vašu veru da ovi igrači mogu nešto da urade na svetskom prvenstvu? Pa jeste, Piksi je legenda bio i sad se ostvario kao trener i pokazao je da može da ode na svetsko prvenstvo, tako da dosta i on pomogao na reprezentaciji. Je li se sinoć nešto videlo drugačije u njihovoj igri i to zajedništvo, jedinstvo koje danas ističu svi? Pa da, pokazalo se da imaju želju da prođu i da su svi bili dosta uigraniji nego na radnim utakmicama i to se pokazalo i rezultatom. Znamo svi šta je Portugal, ali čini se da sinoć nije bilo nešto velikog straha sa naše strane. Pa kad je u pitanju svetsko prvenstvo, da koja god ekipa da je bila, bilo bi isto, ne bi bilo straha uopšte. A kažete mi, kako su očekivanja sada za sledeću godinu, pošto smo se plasirali? Pa, ja mislim da naš fudbal i sve ide kako valja. Je li Piksi tome doprineo i koliko? Pa je. Čujete, disciplina mora svuda. Ja sam na zapadu 53 godine i u penziji sam, meni je više od 70 godina. Ako se ovo ostvari i ovako disciplina, možemo se nadati u finale. Je li ta disciplina doprinela da i posle toga što smo gubili sa 1-0 na kraju slavimo 2-1? A čujete, pa to je naša, kako bi vam rekao, snaga koje hoćemo da dokažemo i dokazat ćemo svima i u svetu da su Srbi nešto posebno. I mi smo jedina zemlja na svetu koja daje sve od sebe.